Kraljevica generalno ima dugačku tradiciju proizvodnje vina, a vinarija je nastala, naš pradeda je osnovao vinariju 1919. godine, a tata je, da kažemo, obnovio 96. godine i od tada ima taj kontinuitet postojanja. Što se tiče crvenih vina, generalno sva vina u našoj vinariji se zasnivaju na autohtonim sortama, tako crvena vina na Prokupcu. I u zasadu u vinogradima Prokupac također dominira, a sljedeće dve sorte koje, da kažem, podržavaju Prokupac u vinima su Merlot i Cabernet. U vašim vinogradima Prokupac je dominantan. Koliko je to važno, dakle, da imate vaše zasade pod Prokupcem i pod ovim drugim sortama za pravljenje crvenih vina? Važno je u smislu jer se kontrola kvaliteta najbolje kontroliše u vinogradima koji su naši. Vinari kažu da se vino pravi u vinogradu i sama kvalitet sirovine, jel, grožđa je presudan za kvalitet vina. U našim vinogradima mi možemo da kontrolišemo svaki proces, svaki korak obrađivanja vinograda i tako dalje po onim standardima koji mi smatramo da su zadovoljavajući. Kada se radi o grožđu koje dolazi iz otkupa, to je malo teže jer ipak svako vodi svoju politiku u vinogradu, koliko god se od njih zahteva. Drugačije je, mi pravimo grožđe za nas i samim time ulažemo više pažnje, ljubavi, posvećenosti i rada u vinograde. Koje su količine vina koje preradom grožđe dobijete? Crvenih vina je oko između 20 i 25 hiljada litara, a ukupno je oko 40 do 50.000 litara godišnje svih vina iz vinarije. Po čemu se to vaše crvena vina izdvajaju od konkurencije, od drugih vinarija? Kod nas je najspecifičnije to što je Prokupac nekako naš zaštitni znak i što Prokupac je za župu jako važan, zato što je se gaji ovdje jako dugo. I Gaga je, kada je pokretao vinariju, imao tu viziju za Prokupac, da od Prokupca napravi neko vino koje se ne popije posle Božića i završi se s tim, nego je krenuo da odležava u buradima, pa posle u flašama i da dozvoli vinu da stari i da pokaže pun potencijal. Ta strategija i vizija da autohtone sorte budu dominantne, u ovom slučaju je to Prokupac za crvena vina, pokazalo se kao ispravnim i na tržištu. Jeste. Mislim, ta strategija Gaga je prvenstveno to radio iz ljubavi, jer je po prirodi bio veliki tradicionalista i mnogo je volao svoj kraj i župu i bio je vezan za svog dedu kada je proizvodnja vina u pitanju. I onda sam Prokupac, to jest u to vrijeme kada je on počinjao, pre 25-6 godina, mnogo je bilo vina domaćih koji su i Merlot i Cabernet i Chardonnay itd. I ta neka njegova vizija ga jeste istakla na tržištu, strategija sa autohtonim sortama. I Prokupac je upravo to vino po čemu je i vinarija Ivanović postala poznata. Jeste, Prokupac jeste vino koje je izdvojilo vinariju tada pred 2003. mislim da je prvi put kada je to vino flašano pod tim imenom i jeste privuklo pažnju mnogih sommelijera i zaljubljenika u vino na domaćoj sceni. Vaš Prokupac se ipak i sada izdvaja na tržištu kao veoma kvalitetno i vrhunsko vino. Tako kažu. Tako kažu da se i dalje izdvaja i da, eto, ima nešto u tome što je prvi, ima nešto u tolikoj dužini godina proizvodnje tog Prokupca i iskustva koje je imao naš tata, pa sad moj brat. Ali jeste da ima nešto u našem Prokupcu što ga izdvaja od drugih.
grožđe dođe u dvorište, izmulja se i ide direktno u sud za fermentaciju. Sva vina su, naša crna vina, pa i bela, u suštini sva vina su spontanom fermentacijom proizvedene. Tako da, što se tiče crnih vina, fermentacija traje nekih 7 do 10 dana, sve zavisi od berbe do berbe. I maceracija, sve zavisi od etikete do etikete, od 20 i neki dan do, recimo, najduže što je bilo je 40, ja mislim 48 dana, numero pola. Sljedeća stvar koja je bitna je dobro bure, ako vinar želi da svoje vino, da njegovo vino odležava u buradima. Dobro i čisto bure i da se prati vreme koje provede u buretu, to jest koliko efekta iz bureta dobije. Ali to je u suštini, ako znamo šta želimo, znamo i dokle želimo da bude u buretu. Ovdje kod vas je to spoj tradicionalnog načina i primjene moderne tehnologije. Da, pa u suštini uzeli smo ono što nam se činilo najzgodnije i najskladnije za vino iz tradicionalnog i iz modernog vinarstva. Tako da smo eto, uklopili to što danas daje ovaj rezultat, da je vino ovako kako je danas. Neki novi vinar koji bi počeo da se bavi proizvodnjom, odnosno preradom grožđa u vino, dakle za crvena vina bi znatno manje ulaganja imao. U opremu da. Nije mu potreban, barem onako kako mi radimo, nije mu potreban chiller za hlađenje vina, samim tim nema sve te prateće opreme koje ide uz chiller. Fermentacija je spontana, burna, kratka. Sve što mu treba je malo snage da možda se potapa, pošto kad krene fermentacija, ugljen dioksid izbacuje kljuk iznad vina, treba ujutro i uveče potapati taj kljuk nazad u vino, što znači da u toku burne fermentacije treba dosta snage. Ta nova znanja u tehnologiji proizvodnje crvenih vina, kako ste vi sticali i koliko je to bitno da se prate svi ti trendovi? Pa, trendovi mogu i ne moraju da se prate, sve zavisi od ličnog afiniteta samog vinara, šta želi da dobije. Ali treba pratiti, to jest primenjivati treba ako vinar to želi da proba i ako je to neki lični afinitet. Ali treba pratiti da bi se znalo šta sve može, uz dosta znanja mogu da niknu i nove ideje, tako da uvek treba pratiti i edukovati se. Dosta, to jest uglavnom tehnologiju koju sad koristimo je otac doveo na taj nivo, malo eksperimentisanjem vremenom, tako da je sad na nama da dalje učimo i da, Bože zdravlje, uvodimo nove stvari. Vidjet ćemo kako se bude odvijalo vremenom. Ovo je samo jedan deo dokumentacije, da. Trenutno ispred mene zapravo dokumentacija neka deo dokumentacije o organskoj proizvodnji. Da bi se došlo do samog sertifikata, ima dosta papirologije. Pravo da vam kažem, ja nisam upućen tačno šta sve, jer smo radili direktno sa konsultantskom kućom, koja je zapravo vodila ceo projekat organske proizvodnje. Mi smo ih samo opskrbljivali informacijama kako radimo, kad, šta, u kojem momentu se radi i onda su oni radili sve papire koji trebaju da idu u sam proces. Od parcela do
do upotrebljavanih sredstava u vinogradu, do agrotehničkih mera, do na kraju sve, do proizvodnje vina i same tehnologije vina. Svaki proces mora bude dobro ispraćen i dobro prikazan u papirologiji, da neko ko dođe u kontrolu, ko nije bio tu ni za vreme berbe, ni za vreme prerade, ni prskanja, da on kroz sve te papire može da se vrati unazad, da vidi šta je rađeno i da u krajnjem slučaju mu to bude logično to što vidi. Koliko košta ta sertifikacija za organsku proizvodnju da biste dobili to organsko vino? Pa konkretno se razlikuje od tržišta, to jest od tržišta do tržišta, od tržišta, to jest razlikuje se od sertifikacije za domaće tržište, sertifikacije za evropsko i američko. Sigurno iz ostale zemlje imaju neke cene, to jest ostala tržišta. Mi konkretno smo radili sertifikaciju za evropsko i domaće tržište, s tim što smo za evropsko dobili sertifikat, za domaće tek na kraju ove godine će stići sertifikat. Za domaće smo u procesu konverzije. I koliko košta sva ta papirologija, sve to da biste vi imali taj sertifikat, jedan koji imate i drugi koji treba da dobijete? Sama sertifikacija za ukupno za evropsko i domaće tržište je oko 2300-400 eura. Verovatno ima i razlike od sertifikacione kuće do sertifikacione kuće. Ne znam da vam kažem odvojeno koliko je domaće, koliko je Evropska unija. I u sve to još troškovi konsultantske kuće koja zapravo vodi celu papirologiju. To ide iz godine u godine, znači prve godine najskuplje i još dve godine se smanjuje za popola, zato što se količina papira i podataka koji mora da obradi smanjuje iz godine u godinu dok ne uđe u jednu konstantu. Ali to izađe sigurno na proseku nekih 250-300 eura po godini, posle te treće. Vama je najveći trošak vezan za papirologiju upravo ta sertifikacija organske proizvodnje da biste napravili organska vina? Da, to je na godišnjem nivou najveći trošak što se papirologije tiče. Troškovi za ispitivanje vina, za implementaciju standarda, to znatno su manji troškovi? Definitivno. Sad slago bih vas tačno koje su cifre, ali su to znatno, znatno manje količine novca. Idu u nekom periodu postepenom dok se sama sertifikacija plaća po računu od jedan put. Vina baziraju se na autohtone sorti Prokupac i svaka etiketa crvenog vina u sebi ima određenu količinu Prokupca u kombinaciji sa drugim sortama ili samo solo Prokupac. Naša ta osnovna etiketa sa kojom smo krenuli da pravimo Prokupac je Ivanović Prokupac, tako se samo vino zove. I to vino je, ja mislim, 2003. prvi put izašlo na tržište i to je prvi flaširani Prokupac u Srbiji. I Gaga, naš otac, koji je i započeo vinariju, je, da kažemo, da se progurao sa Prokupcem i za našu vinariju se najviše to vino vezuje. Kada neko kaže Prokupac, asocijacija im je uglavnom na Ivanović, bar je bila. To vino u sebi ima 85% Prokupca i 7,5% Merloa i Cabernet-a. To vino se najviše proizvodi od grožđa iz otkupa i leži oko godinu dana u hrastovim buretima od 500 litara i posle toga u flašama.
A vino koje smo kasnije proizveli je, zove se numero pola. To je premium prokupac. Specifično je što je druga, isto ima prokupac Merlot i Cabernet, ali prokupac je 50%, a Merlot i Cabernet po 25%. I ono što je specijalno u vezi njega je što se pravi isključivo iz naših vinograda. To je uglavnom iz vinograda na Padini Varina, ovde u Župi. I to vino je sertifikovano organsko, da je organsko, ali od berbe 2020, ovo koje ja držim u ruci je 2016. A organsko sertifikovano vino će tek za 3 godine izaći na tržište. I nama je jako specijalno vino, vino koje smo izbacili na tržište moj brat i ja posle Gagine smrti, zato i nosi ime po tati. To je omaž njemu i ovo je 100% prokupac, zbog toga je i simbolično jer je on, da kažemo, taj neki pokretač prokupca i onda je ovo neka kruna njegovog rada. Ovo vino će također biti organsko od 2020. godine, mislim sertifikovano, i ovo vino je također pravljeno isključivo iz naših vinograda, zapravo jednog vinograda u napadini Varina, i ovo vino nema ni jednu drugu sortu grožđa u sebi, znači samo prokupac. Za dobru prodaju vina bitna je ta ambalaža i pre svega dizajn etikete, odnosno sama etiketa. Kako ste vi to rešili? Ove etikete su pravljene odavno, mnogo, mnogo ranije. I, i vidite kako su među sobom i slične, imaju tu neku razliku zato što je ovo premium, a ovo osnovna etiketa. Vino Gaga ima totalno drugačiju etiketu od bilo čega što mi imamo u vinariji. To je moj Ivanov omaž Gagi. Ovu etiketu smo mi dizajnirali i ove izohipse konkretno na njoj su je Župa, a ovo što je obeleženo, mislim taj deo gde je Varina, a ovo što je obeleženo je konkretno gde je vinograd. Mi smo sačuvali osnove brenda koje je tata uvrstavao na etikete, a to je logotip kuće naše i sam potpis pradedin. Ali smo hteli da napravimo nešto drugačije jer je ovo vino ekskluzivno, u ograničenim je količinama, proizvodi se samo 600 boca godišnje i želeli smo da se kompletno ističe od svega ostalog. I na taj način isto kupcima stavljate do znanja da je to nešto totalno drugačije, da je specijalno i onda oni mogu da vide razliku. Pošto smo konkretno na toj etiketi radili mi, mi smo želili da ona izgleda moderno i da privlači kupca kada stoji u rafu, da bude zanimljiva, da je svako podigne da vidi šta je. Kada okrene pozadi, ima ono što naš brend ima već 25 godina, a to je kuću, i onda može direktno da poveže sa našom vinarijom. I kada je branding u pitanju, važno je da se sve slaže. Da se slažu etikete, ako imate sajt, ako vodite Instagram stranicu, da to jednostavno bude sve u skladu, da bi to konstantno vaše kupce, klijentelu, asociralo na vas. Marketing je također bitan za dobru prodaju vina. Kako se vi reklamirate, na koji način? Nama je najbolja reklama od usta do usta i nama je najdraže kada ljudi dođu u vinariju na preporuku ili kada nam stižu mailovi ili poruke na Instagramu kako su negde čuli, negde već probali, neko im je preporučio i nisu se razočarali. A mi ne ulažemo toliko u oglašavanje klasično u vinskim časopisima ili na televizijama. Nama to zaista nije neophodno, tako da sa te strane ja ne mogu mnogo da pričam o tome. Znam da mnoge vinarije to koriste i kako bih rekla, i doprinosi to i prodaji i prepoznatljivosti brenda i tako dalje. Mi nismo, nemamo, naša, kako bih rekla, marketinška strategija ne zahteva trenutno tako nešto.
suštini plan je da se u narednih godina, da se u narednim godinama povećaju zasadi pod Prokupcem, prvenstveno pod Prokupcem. Usput će biti i tamjanika gde zemlja ne bude idealna za prokupac, sadit ćemo tamjaniku ako i za nju odgovara. Tako da je to prvi fokus, odmah posle samog podruma, jer ta investicija bi trebala da krene do godine. Tako da, to jest ne do godine, ove godine, na proleće treba krene investicija gradnje podruma. To je izmeštanje, ali više prostorno nego lokacijski. Lokacija ostaje ista, samo prostorno se premeštamo u novi podrum kad bude završeno sve. Samim tim, tu ćemo moći da povećamo kapacitete, s tim što nemamo to još uvek u planu, preterano povećavati kapacitete proizvodnje, to jest samu proizvodnju, jer mislim treba pratiti srazmerno sa rastom prodaje, treba pratiti i proizvodnju neku vina, jer vino u podrumu nam treba do određene mere, posle toga ga gomilamo. Naši svi zasadi pod vinogradima su u organskoj proizvodnji i ne može drugačije biti. Ili ako imamo proizvodnju jedne kulture, u ovom slučaju vinove loze, moraju svi zasadi koji su u našem vlasništvu moraju biti u organskoj proizvodnji. Ne možemo da radimo istu kulturu u konvencionalnoj i organskoj proizvodnji, dok postupcima u podrumu možemo da imamo obe proizvodnje, konvencionalnu i organsku, to jest proizvodnju konvencionalnog i organskog vina. I planiramo da svi novi zasadi isto budu u organskoj proizvodnji. S obzirom da je vašu vinariju u fokusu tih ljubitelja vina upravo Prokupac izbacio, da li je taj Prokupac i ova druga crvena vina, da li su oni umeđu vremenu postali prepoznatljiva rodna marka? Pa, pogotovo Prokupac jeste, radimo na numeri pola, a to vino Gaga nema ni potrebu da postane mnogo prepoznatljiva robna marka, jer je to vino koje je u jako limitiranoj seriji od 600 boca, tako da to vino će doći do pravih ljubitelja koji to žele.